U igri, u stvaranju, evo malo svetlosti za svet koji ne vidi postojeće, ali i gradi novo. Evo nade da sve može biti, ali jedno ne može, da će nestati velikih i umnih, a duševnih ljudi koji će za ljubav i u ljubavi stvarati umetnička dela, da bi zemlja bila lepša i čovek na njoj živeo lakše i bolje. A čovek mora verovati, jer čovek nije stvoren za poraze. Uništen da, ali nikada poražen. I kao što je kod Hemingwaya, kao i kod Kineza, riba, objava života, a lavovi simbol snage i krepkosti Hemingwayskog života, do krajnjih granica mogućeg, neka mi ne bude zamereno što konje, ove plemenite životinje, upravo pominjem kao san, kao sve ono što pruža ili uskraćuje svoja blaženstva. A ko to uspe, srećan je čovek. Ja imam zadovoljstvo da razgovaram sa takvim čovekom. Idemo. Vi pitajte, ja odgovaram. Ko je bilo, ja sam zaboravio. Za 35 godina umetničkog rada imao je preko 250 samostalnih i kolektivnih izložbi u svetu. Svet je obišao nekoliko puta. Čovek je koji voli život i sve u životu. I kaže da taj osjećaj uživanja ne ostavlja mesta za stres. Kaže i da od ružnih stvari okreće glavu, a lepe sabira. Ušao sam u jednu fazu da ja više u životu ništa ne moram. A to je najlepša filozofija koju sam sebi napravio, jer volim tačno onoliko koliko je potrebno, radim onoliko koliko mi volja dozvoljava. Teško me ubaciti u kolotečinu svakodnevnog života ili ja ne pristajem na to. I kad dođem tako na neko mesto gde direktor ima apsolutno pravo da može da zavitlava ljude, moje telo se buni, moj um se buni. Ja bih što pre da iz takve situacije izađem, jer dugo nisam u toj situaciji. Znate, slikarstvo je jedan nemi logos, vi napravite sliku, treba vam samo jedan ekser, malo svetla i publika. I slika radi svoj posao. Niti morate da prevodite, niti morate da objašnjavate. Ako je slika dobra, ona vas štiti, ako vas ne štiti, znači da nešto niste uradili kako treba i tu nema laži i nema prevare. I pitanje koje se nameće kao prvo je da li je njegov život bio burniji od njegovog umetničkog doživljaja. Imam jednog divnog prijatelja, baš sinoć sam se družio sa njim, profesor Đuro Koruga, koji je meni nekako dao za pravo da razmišljam o sebi na takav način. On je rekao, ti si samo jedna ljuštura koja nosi sklop informacija u sebi. Ako si otkrio u bilo kojim godinama da ti to čini zadovoljstvo i da je to najlepše što možeš da radiš, onda je to tvoj sklop. Sve ostalo što si radio u životu ti je neko nametnuo. Ja sam to negde u svojim 30. godinama otkrio, da energiju moram da prenesem i da potrošim na nešto drugo. Desile su se slike, desio se taj jedan konj koji jezdi čitavim svetom. A da ništa nije slučajno u životu, govori i priča koja sledi. Jer slikanje gospodina Mesaroša počinje nakon jedne velike povrede, tada fudbalera Tuzlanske Slobode. To je takav splet okolnosti i ja i da sam hteo da izbegnem ne bih mogao. Naša porodica, moj brat je bio poznati fudbaler, igrao za Partizan. Ja sam počeo u Novosadskoj Vojvodini, pa onda Tuzla je bio grad koji je hteo da napravi prvoligaški tim, pa sa svih strana su privlačili igrače. Pa i tad je Novac odigravao veoma važnu ulogu u jednom 19-godišnjaku kad vi kažete uzmite sve što vam život pruža i jedan put se osjećate potpuno rasterećeno, slobodni.
A šta bi jedan 19-godišnjak radio? Najvažnije mi je bilo da imam topao dom i da mnogo curica ko mene trčkaraju, a to smo mi kao fudbaleri tada imali. Ali je to period koji ja, opet kažem, ja nisam bio na tom mestu. Ja sam bio tu zatečen više zbog brata, pa onda ja za njim. I naravno, kada nešto radite protiv celokupne harmonije koja vas okružuje, jedno morate da stradate. Neko mora da vas opomene i da kaže, sad ne možeš više biti tu, sad ćeš ići tamo zašto si ti rođen u stvari. Iako neprijatna, ta opomena je bila presudna za njegov daljnji život. I hvala da se to desilo, možda bi ja bio neki polupropali trener. Jer ja u fudbalu nikad nisam sebe video, meni je ono što sam rekao malo pre, jako privlačilo ta neka interesantna sloboda i to mnogo curica. Šta meni trebalo tada? Curice su mi bile najvažnije u životu. A koliko je otvorenost prema životu uslovila i identične motive na slikama, gospodin Meseroš kaže. U zadnje vreme stalno izmišljam nešto. Znate, kad je čovjek kaže, znate, ja ustanem ujutru, popijem kafu, odem u atelje, radim do 3 sata, malo pregledam, to apsolutno nikog ne interesuje. Onda ja to izmišljam, jer inače moj život nije baš tako, kako bih rekao, običan. Ja uvek hoću da iskočim iz tih šina, ne da skrenem pažnju, nego meni treba to. A onda to drugi prihvate. Tako da i taj početak je bio, ja sam odmah znao da neću da budem jeftin slikar. Nisam imao materijalnih problema i onda sam rekao, tu moje slike su skupe, ne mora niko da ih kupi. I dugo to ja nisam mogao ni da poklonim slike, oni su mislili da su to neke ale. I to je dobro bilo, zato što to čišćenje, čovjek mora se očisti svih primesa. A inače, ta euforija oko i svetske, a pogotovo jugoslovenske naive su ti mešetari koji su trgovali sa tim slikama i dolazili do brze zarade, je meni bilo dobro zato što moje slike nisu bile aktuelne. One slike koje su radili bile su pune svega i svačega. Ja tako nisam mogao da slikam i nisam to ni video. I onda se vi morate očistiti. I vreme je u stvari radilo za mene. Kako je vreme prolazilo, jedan veliki broj slikala je nestajalo sa scene, a ja sam ostajao i onda sam dobijao sve te neke uloge koje sam uvek priželjkivao da nešto vrije oko mene. Bio sam nekad i ljut kad mene pozovu negde. Kako to zovu ove starije, a mene ne zovu? Sad sam ja obrnuto. Sad ja gledam šta da izbegnem i šta da uzmem, šta je ono što mi prija. Gospodin Meseroš kaže da u glavi ne sme biti praznog hoda, da to donosi lošu energiju i da se slikarska platna ne mogu dovršiti, da je u tome čar. A kako bih ja mogao sa jednog takvog podneblja kao što je Panonska nizija da ima iskonskog straha od večite poplave i od iskonskog straha od suše? Ta filozofija paora je čudesna i on se plaši. I onda san o belom konju. Kad vi tu filozofiju sastavite, vi morate stalno da pravite jednu te istu sliku. Moja sadašnja žena ima običaj da kaže, tako su ti slike slične, ali toliko različite da su to neverovatno. Jer ako ih površno gledate, uzmete ono, pa to je konj, gotovo kraj priče. Ali je konj samo jedna likovna forma koja mnogo dublje ulazi u karakter ljudi i događaje koje ja oslikavam. Čak i političke koje su nametnute nama, dešavaju se na slikama, ko zna da pročita, videće. Ja bih voleo da mi jedan slikar objasni kako izgleda dovršena slika. Kad se stavi tačka? Pa to je čudesna stvar da vi uvek ostavljate prostor i posmatraču. Ja uživam, ja kao Dali uživa kad mu kažu da je lud, a meni kažu a da li je ova vaša slika završena? Ja takav poen dobijam da je to neverovatno. Znači da je čovjek ušao u sliku i video da to nije dovršeno. A što bi se ih dovršavale? Vreme će ih dovršiti. Govoreći o slikarskim motivima gospodina Meseroša, nameće se i pitanje kako svet reaguje na njegove impresije ponesene upravo iz ovih krajeva.
kada sam ja zamislio da budem slikar i želeo to da istinski sam imao viziju da se popnem na krov sveta, ja sam i bunario, rudario oko saznanja šta je uopšte svet i kako on funkcioniše. Gledao sam zašto neki slikari ne uspevaju da dobace daleko u svet. Zato što su slikali samo čisti lokalizam i simbole lokalnih stvari. I onda su morali da objašnjavaju. Ako vi stavite zastavu, opanak ili ne znam šajkaču ili nešto što je simboliše ili ja sad lalu sa burkešom, onda ste zaokružili. Ali ako vi stavite jednu univerzalnu nit i jedan, recimo, Holanđanin u Panonskoj niziji vidi, ne znam, kući nekog konja koji lebdi nad tim nebom, on nikad neće reći da je to Vojvodina. On će reći da je to neko njegovo podneblje. Ja sam uspeo vrlo vešto i vrlo svesno da tu univerzalnu nit provučem, pa neka ljudi traže sebe i u Teksasu i u Brazilu. Ja nisam imao nikakvih problema. Ja sam čak i probao nekada ovakve stvari da ja se ne libim da, evo sad ovde na licu mesta neko da mi da papir, ja ću da kleknem i počet ću da slikam. Nemam strah od toga. Ja sam rekao, ajde da probamo sad. Probali smo to u Njujorku, radilo je. Probali smo u Beogradu, radilo je. Ajmo sad u Riju da to probamo. Gde nema baš publike koja ima puno para. Jer tamo tih siromašnih je jako mnogo, a bogati se ne vide. Ja sam klekao, počeo da slikam na papiru identične motive koje radim i ne mogu ni da zamislim sebe da nešto drugo radim. I to je radilo. Ljudi su zastajali, gledali i pitali. Ne mislim da je kupovina nekog mog dela znak da sam ja uspeo, ali ja nikog ne tučem po ušima da kupim moju sliku. Nikoga ne teram, znate, vi to morate kupiti, to je vredno. On to kupi zato što ga to uznemirilo, uzbudilo i što je on osetio tu bajkovitost koju ja stalno guram ljudima u oči. Zato što odraslima su oduzete bajke. Dođe neka budala koja vam gurne oružje u ruke i onda kaže, počne da priča o patriotizmu, o slobodi, da se treba boriti, treba drugog ubiti. To su sve budalaštine koje moj mozak ne prima. I zato ja i ovaj katalog koji će da se sprema, imao sam velikih problema kako da ih ubedim da to bude u stvari slikovnica za odrasle. Ono puno teksta kad se piše, ili je čovjek nije poneo naočare, ili su sitna slova, ili su mu kratke ruke da bi to pročitao. A pitao sam ljude ozbiljne kada dobiju katalog sa puno teksta, da li oni uspevaju da to pročitaju na kraju, ali sam rekao, recite mi pošteno. Kaže, uglavnom ne čitamo. Jer slika je ta koja u stvari izbuđuje. Reči mogu da budu interesantne, ali kada mi neko kaže moraš da ideš na tu izložbu zbog toga i moraš da staviš neke specijalne naočare da bi video tu sliku i meni se više na tu izložbu ne ide. Bez obzira kogod da je. Ja volim da sam, kao što je muzika razornada za uši, tako je slika razornada za oči. Ti ne moraš da znaš da čitaš note, ali imaš pravo da slušaš muziku. Ja ne moram da se razumem u slikarstvo, ali mogu da odredim šta mi prija i šta mi ne prija. To je jedan od kriterijuma koje ja zastupam. A na pitanje da kao individualisti koliko je teško biti gospodin Janoš Mesaroš. Nemam ja vremena da ja baš moj život i ovo čime se ja bavim prepuštam nekom čoveku koji bi hteo da ti podmete, ne znam, nogu i da ti kaže, znaš šta to. Pa ja sam uživao kad su rekli da to nije dobro. Jer ja sam time stvarao sebi novi prostor. Pa ko danas može nešto da kaže? Pa koliko je vekova trebalo da prođe za neku sliku da se izbori za mesto da bude... Nije ni jedan kritičar, ni jedan gradonačelnik grada imao pravo da to... On može da zaustavi nešto, ali to ne može za navek da se zaustavi. To je samo trenutno neko mišljenje. Slika se bori sama za sebe. Ako ste vi istinski dali deo sebe, to će se i vratiti.
Ako nema ničega, sve ne vredi i ova priča što vam priča ne vredi ništa. Svim lepim stvarima dao je lepšu notu, a ženama koje su prošle kroz njegov život takođe, s malom zamerkom za novinare koji imaju pitanje više. Novinari znaju to da iskoriste. Ja sam čovjek koji volim dom, volim porodicu, volim decu i volim to gnezdo kada se ja vratim i kako imam običaj da kažem kada se razgaćim, ja zaboravim da uopšte postoji nešto drugo. Toplinu doma i dobar miris paprikaša u kući će me uvek uzbuditi. I ne dajem to baš tako lako. Pa nisam ja bio da sam ja kvario zato što sam ja nestabilan, nego što ne dozvoljavam da život ovaj jedan koji imam raspredam sa nekim koji ne želi da bude u zajednici sa mnom i ne odgovara. Meni je uvek žao kad se to desi, ali neminovnost je bila uvek jača da ja zaštitim sebe, jer i ja trebam to i deci. Oni ne mogu da se odreknu, ali uvek će mi ja biti otac. Gospodin Meszaros za sebe kaže da nije dobar otac. Nisam dobar otac zato što ja dajem previše velike slobode, a oni bi da se oslone na mene, a ja nisam taj tip. Mene otac jako rano, nije bukvalno izbacio iz kuće, ali jako me od te topline doma izgurao i ja mu se zahvaljujem zato što sam se snašao. Ja od te 14. godine od dana danas nikad nisam bio izgubljen slučaj, da kažem sad ja ne znam šta da radim u životu. Uvek mi je davao tu energiju, odnosno dao mi tu energiju da uvek ima izlaza. Nikad nije da nikako nije, uvek je nekako. Govoreći o detinjstvu, gospodin Meszaros kaže da nije bilo lako i da je rano ostao bez majke. Jako rano i to su sve, ja to sada kad prođe ta vremenska distanca koja je poprilično velika, to su sve bili znakovi gde sam ja trebao da dobijam te pečate, te udarce. Jer ne možete iz neke nirvane da pokrenete motivaciju vašu da vi nešto stvarate što nije viđeno. Ne može. Talenat je samo jedna upotrebljiva stvar ako je vi istinski tretirate. Pa bilo je trenutaka, pošto mi je otac bio stolar, da ja svoje obe ruke odsečem. Toliko je bilo naboja da to što radim, da to nikad neće stići do onog mesta do kojeg sam je želeo. I dobro je da sam uvek imao viziju koja je beskonačna. Da nikad nisam određivao cilj, nego evo i ja danas. Ja nemam sumnje i te male sumnje koje su bile, ja sam uspeo da ih pobijem, zato što je trunke sumnje u vašoj poziciji je toliko opasna da kad se vi udaljite, ona postaje kilometarska sumnja. I kad vi tu malu sumnju pretvorite u kilometarsku, onda svi sumnjaju u vas. Ne smete da budete gubitnik. Ljudi ne vole gubitnike. I onda morate da se ponašate tako dostojanstveno, uverljivo. I ima padova, kako nema. To su lepi padovi. Jer kad ustanete, onda ste mnogo hrabriji. Znate, kad vas prvi put policija uhvati i treba da platite kaznu, vama se gaće tresu. Drugi put malo slabije, treći put priča sa njim. I on je čovjek. Samo treba se naviknuti na neke stvari. Ljudi ne vole gubitnike, ali, nažalost, imaju otpor i prema pobednicima. Ja nisam govorio o pobednicima, nego ne vole gubitnike. Pobednici, nikad to nije završeno. To vreme i da budućnost je čudna. Ja više volim da govorim o budućnosti nego o prošlosti, jer ona je završena stvar, tu ništa ne može
Ne mislim da menjate, nego ne volim mnogo unazad da idem, samo napred. Na pitanje da li mu je život dao sve što mu pripada, gospodin Janoš Mesaroš kaže: Ja sam pre neki dan uhvatio sebe da sam počeo da razmišljam o nečemu da se sad sve ovo završi. Ja bi bio jako srećan. Ja sam sve uradio što mi je trebalo u životu. Sve. Obišao svet maltene 2 puta, video mnogo interesantnih ljudi, video mnogo interesantnih gradova, doživeo vrhunska uzbuđenja. Ja se sad plašim da ponovo krenem na jedan 3. krug oko sveta. Plašio bi se da li bi ta povratna informacija bila ista kao i onda kad sam prvi put i drugi put odlazio. I da imam, evo, za života 2-3 vrhunska prijatelja sa kojima istinski mogu mogu da kažem da i kad bi prestala ljubav ne bi bilo interesa. Jer ljudi u ljubav nestane, a interes uvek večer. A kod pravih prijatelja nema ljubavi, one koje možda nestane, a nema ni interesa. I onda je to lepo. Bez želje da bude u inostranstvu, kaže da se zarekao još kao 16-godišnjak. Ja sam sa 16 godina probao kako izgleda biti stranac. I tada sam se zarekao da ja nikad nigde neću živeti kao stranac. Ja sam shvatio da je moć govora, jezik, idiomi koje mi koristimo, da je to oružje. I vi kad odete u inostranstvo, prvo vas odmah gledaju kao manje vrednog čoveka. Prvo što ne govorite tako dobro i kad naučite da govorite, nikada ne možete taj jezik da upotrebljavate kao ovaj sa kojim ste odrasli. A i u ostalom nikad me nije interesovalo. Pa nekako to magnetno polje ove panonske nizije mi je davalo tu sreću i zadovoljstvo. Gde god sam bio, ja sam jedva čekao se vratim. Bez obzira na sve radosti i sve lepote koje ovo je mesto gde ja treba da radim, da ostavim trag i da završim to i da moja deca nastave to da rade. Ne mislim slikarstvo, nego da žive tu. Eto, ni deca mi nisu otišli, a imao sam prilike da ih, moj rođeni brat živi već 40 godina u Americi i svaki put kad sam odlazio, ja kažem, ti ćeš jednog dana da shvatiš jednu istinu. Ti kad god spustiš glavu na radno mesto i digneš, prođe 10 godina. I tako je 4 puta digao glavu i otišao u penziju i sad bi da se vrati, ali to više nije isto. To nije to, zato što mi smo jedan poseban ovde, jedan narod koji je taj Balkan. Mi to iz tla vučemo. Zato se ne možemo ni sklopiti. Pitam gospodina Mesaroša kad je prvi put shvatio da je to što radi čisto zadovoljstvo. Nema tog osjećaja. To bi bilo završena priča onda. Ja stalno, ne mislim sumnje, ja stalno imam izazov da iza vrata koje se naiđem iz jednog prostora, kad naiđem ponovo na vrata koja su zatvoreni, treba ih otvoriti. Ja stalno imam taj izazov. I zato slikari ne idu u penziju. Oni samo mogu da ispuste četkicu i da završe svoj život. Mene stalno pitaju, jel ti rešavaš taj penzijski fond? Pa ako je to, od toga treba da živim, onda nisam pravi slikar. Ja sam slikar 24 sata od krvi i mesa i ja samo o tome razmišljam. Ništa me drugo ne uznemirava toliko kao to. Kad mi neko oduzme jedan dan da ne mogu da slikam, ja sam već... Ne samo da slikam, da sedim u ateljeu i da čeprkam nešto u tom mom svetu. I kakav je osjećaj da radite samo ono što vas čini srećnim? To je ogromno zadovoljstvo. Zamislite da ste vi stalno na pravom mestu i da vas niko ne može dotaknuti, da vas dotakne, da vas izbaci iz ravnoteže. Pa ja se bunim. Ja sam izbacio telefon iz ateljeja. Ja nemam, sa spoljnim svetom samo imam kontakt preko kompjutera, zato što je to neka normalna stvar.
Znači ovako nemam, ni novine se ne unose, ništa se ne unosi, što remeti. Samo slike i zadovoljstvo. Čak nema ni pića, ni alkohola, da ne bih navukao alkoholičare da sede da piju i da trabunjaju, ispravljaju krive drine. Jer za ovih 40 godina koliko se skoro bavim slikanjem, sam jednu stvar shvatio. Tajnu uspeha, uopšte u životu, ne samo slikarstvu, uopšte u životu, samo znaju ljudi koji nikad nisu uspjeli. Jer oni stalno menjaju svoje mišljenje i stalno izmišljaju neki novi način kako da se dođe do uspeha, a ceo dan cirkaju špricere, sede u kafani ili sede negde i samo kritikuju a ništa ne rade. Onaj ko uđe u tu mašinu tog penjanja ka uspehu, pa on nema vremena da razmišlja kako to izgleda. I on nikad ne veruje da je to kraj. Uvek, svako jutro vi ustajete kao novinar, ima belinu ispred sebe koju treba popuniti. Tako mi imamo belo platno koje treba da popunimo našim zadovoljstvom. Kao svojevrstan prorok, pitam gospodina Meseroša koliko mu je teško biti prorok u svom selu. Ježim se nekih slika koja sam pre 15 ili 20 godina slikao sa tim velikim potopima. I ove godine kada je ta velika vodurina jurnila na Panonsku niziju, ja sam hteo sve te slike da sakrijem. I nisam ih voleo, pa čak i neki filmovi su završavani na temu mojih slika, otkidanja tih ostrova i ne znajući da su ljudi to uzeli. Ali ja volim zato što u toj harmoniji ljudi su pronašli isto ono što sam i ja. I nisam mislio da može da se desi da će neke moje slike zazvati. Zato u zadnje vreme najviše slikam ljubavne teme. Valjda će se desiti i nama jedna istinska ljubav. Da se svi na ovome tlu velikom kome ima zavolimo i da budemo stvarno istinski prijatelji jedno drugima. I na pitanje ima li lepote i budućnosti u slikama koje slede, gospodin Janoš Meseroš kaže. I ja volim kada ne ostane završeno. Kada gledalac kaže, hoće biti ovoga još. To je fantastična stvar. Kad vi ostavite prostor da on sad razmišlja kad će on to ponovo moći da sluša. Morate biti uvek, kako bih rekao, intrigantan da pokrenete neke stvari. Ja sam pravio takve ludorije da vam pričam, ova emisija bi trajala 5 sati. Smišljao sam stvari, ali naravno uvek na sebe sam stavljao u plan da ne povredim nekog. Ustajao, padao na televizijskim emisijama, lupao neke gluposti, ljudi se čude, ali to je takav deo. Pad je fantastična stvar na televiziji. Znate zašto? Pa svi ovako, kad onaj na skijama, kad vozi, vi zapamtite prvog i onaj koji se razbucao, pa ga helikopterom odneli u bolnicu. I na trkama, zapamtite prvog i onaj koji se razbucao. Ne znate vi, ona je između, nemate pojma ko su. Ali se trgnete svaki put kad padne neko. I slikari naravno imaju želje. Na pitanje koje su njegove želje odgovara. To da što duže traje. Ne mislim da bude beskonačno, bilo bi dosadno, ali ovo sad kako se ustoličilo i kako to sad stabilno stoji, da to što duže traje i da uspijem da naslikam sve slike koje su mi u glavi. A toga se plašim da neću moći. Život je čudno kratak. Jako kratak. Taman kad pomislite da imate snage za nešto, onda tamo počne neka magla da vam se skuplja na oči. Ne plašim se smrti, ne plašim se toga, ne razmišljam o tome, ali znam da navikavam sebe na sve nedaće koje starost donosi i odnosi. Jer donosi vam jednu neverovatnu mudrost koju ne možda koristite. Neupotrebljiva je. Mlađi ne veruju, starijima kad pričate onda ste im dosadni. Tako da mudrost je čudno neupotrebljiva ako dođe u kasnim godinama.
Mislim da sam dovoljno toga dao da sad to radi samo za sebe. Ja nekad samo malo potpalim vatru, da podgrejem, inače to radi sad samo za sebe. Uspeo sam da izazovem toliko polemike. Ja strašno volim one koji kažu da to što ja radim, da to ništa ne valja. Njih najviše volim na svetu. Zašto? Zato što oni ne daju nikada mira onima koji me vole. I onda dok ja sedim u ateljevu slikam, oni negde u kafani satima i satima raspravljaju o meni. Koji je za i ko je protiv. Ovo na ovom području vam je sve Zvezda, Partizan. Svi ili navijaju za Zvezdu ili za Partizan i onda je to... Ceo život mi se borimo sa tim. Sujeta je čudo, ali onda uzmete. Znate, kad ustanete, vi morate da bi sa svetom kontaktirali, vi kad ste mladi, svako jutro morate da ustanete, uzmete jednu veliku batinu i malog Balkanca ubijate u sebi. Svako jutro pre nego što izađete u javnost ubijete po 3-4 mala Balkanca i jednog dana budete jedan normalan čovjek koji možda komunicira i sa svetom. Meni je lepo kažem da sam rođen na Balkanu, na Balkanskom poluostrvu, ali taj mit koji smo ljudi stvorili da su Balkanci ovakvi, onakvi, meni to ne treba. Jer ne pali, ne ide u svece, ne može ići sa stvarima od kojih se ljudi plaše. Ali to je tako i kada vi rešite da budete, mislim, normalan, nego da imate prolaz, ništa lepše u životu kad imate prolaz. Sa hedonizmom se čovjek rađa, ne može da postane hedonista, oni su uvek smešni oni koji hoće da budu hedonisti. Nije za pravo svakom da bude hedonista, kao što nije za pravo da, kad koristimo ove latinske reči, da bude altruista. Tu se čovjek sve rađa. Hedonizam je prelepa stvar. Ja ne smatram sebe da sam veliki hedonista, ali uživam u nekim stvarima, onako imam običaj da kažem, kad vredi terati, vredi i preterati. I za kraj ovog razgovora pitam gospodina Mesaraša na koju svoju mudrost je najponosniji. Pa ja mislim da sam najponosniji što sam ostao normalan. Jer pamet je lako ode na neku stranu i čovjek poludi i onda počnu da vas izbegavaju. Ja mislim da sam ja najponosniji na to da sam strašno normalan i da znam da kad odem u svoje gnezdo i kad se razgaćim, da je to sve iza mene. Ja uopšte u mojoj kući ne živim pod tim utiskom da sam ja ličnost za koju ljudi znaju, da sam i čudak i ovakav i onakav. Ja volim u kući da kuvam, volim da je toplo, da miriše na dobru gibanicu i tako. Sve potpuno prizemne stvari obožavam.